kao mumije. Šta je da ne? Da radnički? Žuti ili plavi? Radnički da ispadne. Idemo. Namo li ti lopo. Šut. Ajde igre, be, loptu, be, ponuđa ti. Ajde, čekni. Pomeri, pomeri mi njega. Ajde, skopi. Bravo, Đado. Dobro, Žeš. Da se to igrači. Hoći igrače. Hoći. Ajde. Da igrače. Kada, zuvi. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Evo Pela je linija. Laza druga. Dare dobro igra. Više se, pola pola. Evo druga! Druga bre, gledaj dvoje!